Ćao ljudi, nastavljamo da uživamo u neverovatnom našem green roomu, a sa mnom su ni manje ni više, opet ću reći, korona i rimski. Gde ste mi ljudi? Evo smo, brate, kako si mi? Ja sam odličan, kako ste vi? Odlično, hvala Bogu. Ozbiljno kide. To volim da čujem, niste još odradili svoj deo posla, da zapalite ušće, ali šta može publika da očekuje od vas? Pa kao i prošle godine i kao i svaki put, damo uvek 300% sebe, publika se konektuje s nama i uvek bude ludilo, brate. A s tim da ste već prošle godine radili, sada već ste, kažem, u neku ruku ste domaći, je teže ili je lakše? Ove godine lakše, šta ti misliš? Pa uvek je teže, ja bi se ne bi složio, teže je nadmašiti uvek prethodnu godinu, ali mi ćemo se potruditi, što kažu odvaleni, da ćemo 101 osnovu. Ali, vidi, teško je i posle nas nastupati, brate, mi smo ti underdogs kao DMX, brate. Nego kako, Joel, je bilo vremena da se posedi neko od kolega? Jeste, bleli smo s Rastom, stigli smo sad kasno, pre desetak minuta, tako da smo se jedino s Rastom i s Konektom videli. Nadam se da ćemo videti i ostale kolege da se pozdravimo s njima. Konekt nas je ove godine iznenadio, možemo da kažemo da su bili bend iznenađenja. Pa jesu, kako se zove ova stvar isto što je i Rasta tu, geto devojka. Razvalili su sa tim, ja sam generalno baš blizak i sa Gidrom, iz Konekta i sa Jurom i stvarno im želim sve najbolje jer smatram da su tu već 20 godina. Mi smo odrasli na njihovoj muzici i zadovoljstvo je biti sad u njihovom društvu. Gde može publika da vas čuje i vidi u narednom periodu? Pa, brate, celo leto, zna se, malo Montenegro, malo Monte Carlo, tu smo na Jadranskoj obali, što se kaže, celog leta i ono, širom Balkana, pa od septembra, hvala Bogu, opet nova tura, nova avantura. Nova tura, ubacite žetone, krećemo. Idemo, imamo nekih 30-ak, već sada, nadam se da i nekih 40-ak nastupa posle Music Weeka do 2. septembra, tako da će nam leto biti mega zauzeto i jedva čekamo da se družimo bukvalno sa svim ljudima, jer svaki put kad odemo dole, na primjer, je ludilo. Znači, neće biti vremena za odmor, samo rad. Samo je rad odmor. Da, samo rad, brate. Šta može publika da očekuje od rimskog i korone u budućem periodu, da kažemo bliže? Je se radi nešto? Ja sam u završetku albuma 23, ide sad u utorak, sredu, novi spot. Rimski sprema spot, ja imam još jedan spot u šteku do kraja jula, završetak albuma, a onda bi im preporučio da se dobro spreme za nastavak korona i rimski priče, jer nas svi sve vremena odvajaju i sad će izaći najjači korona i rimski ikada. A čekajte, kada pogledamo sužinski, vi ste ovde dugo na sceni, je to nekako da kažemo opterećenje ili opet da kažemo je nekako već ušao u krv? A brate, pa ušao u krv, kako da nije, mislim to je to, u muzici smo 100 godina, to je to, šta već, nema više opterećenja, samo uši. Znaš kako to ide, mi smo ti već OG-evi u ovoj priči, ali nemojte nas podcenjivati. Naravno, niko vas ne podcenjuje, mislim, vi ste ipak imena u toj branši muzičkoj i liderskoj, tako ćemo da ih nazovemo. CJ San Andreas in this bitch. Naravno, će biti neka predsednička pratnja danas na Bini? Absolutely, my man. Absolutely, brate. Ide predsednička pratnja, ide odakle sam ja, ide izvini mama, ide galerija, ide pop ikona shit, ima da gori uši večera. Sad si rekao ide odakle sam ja, da li će biti neki možda gost iznenađenja? Hoće sigurno, hoće 100%. Večeras ili ne? Večeras neće biti gost. Ne, večeras neće, ali u budućnosti će biti. Ali vidi, na albumu Korone Rimskog. Ljudi, spremite se i vežite se. Znači, možemo da očekujemo jače još od onog što se do sada dešavalo. Samo ću da ti kažem, veži se, brate, dobro se veži. Odakle vam snaga? To ti je, brate, neiscrpan izvor inspiracije. I taj album mislim da će stvarno biti kruna naših karijera. I mislim da ćemo stvarno pokazati ko smo mi i šta mi zapravo radimo svih ovih godina, s obzirom da nas nema u medijima.
ne pričamo puno, čutimo i radimo. Rolamo, čutimo i radimo. Što vas nema u medijima kad ste toliko jaka imena? Pa, brate, radimo, rolamo, čutimo i radimo. I to rolamo, čutimo i radimo. Sve super i svaka čast svima, ali ono, mi smo iz teren priče, brate, ceo život i ono, mnogo više volimo rad i to zajedništvo nego bilo kako. Vidi, I love underdogs, man. I love underdogs. To je ono. I love underdogs, man. U Nemačku radi na Baušteliću, u timi, kupit ću kuću. Na leto snimit ću spot s Brinetom i Zlatom Korvetom. Sada si me stavio u rebus, je zbunio. Pa moraš preslušati našu muziku do kraja. Slušam ja vašu muziku, ali nam je se ni da malo odmukla. Da prepitujemo sad. Nećemo se prepitivati, veruj mi. Znam sve vaše pesme, kao i ova masa ovde što vas čeka i što zna. Neću više da vam kradem vreme. Verujemo da će danas ne da bude epicentar. Biće vulkan rimskog i korone, je li tako? It's gonna be crazy, man! Budite mi dobri, vidimo se na bini. Pozdrav, ljudi! Sve najbolje! Narodnjaci iz Bembare, kraljete neke, odakle sam ja!